Pustite bilo uloženo u epizodi, danas nastavljamo tamo gdje smo stali. Ok, za početak, u ovoj epizodi mogu doreći nešto što sam od uvek hteo, a to je da utišam ove životinje jer me bukvalno nerviraju. Nerviraju me ceo serijal, gdje da ih su, evo ga ovdje. A, bolje, ajde da kažem, u redu. I da, ljudi, također, ovo se popravilo. Tako da sad mogu konačno da cepam normalno. I da, ljudi, svi vi koji ste pisali Sliptoma 4000, nešto se dešava sa YouTube-om i ne dozvoljava da pišete komentare. Mislim, vi možete da ih napišete i izaći će vama da ste ih vi napisali, ali meni neće da izađe da ste ih vi napisali, ne znam iz kog razloga. Bukvalno kao da su vam komentari nevidljivi, tako da ništa od toga, morat ćemo da nađemo neki drugi način. Ili jednostavno sačekam da popravim taj problem, da se čujem s YouTube, jer ovo nema smisla, u redu već je pao mrak, moramo već da idemo u naš Sliptomat 4000, tako je ljudi, uskoro upgrade, verujte mi, kako sam lepo spavao, ja ne verujem. E da, sad moram da vidim koliko sam sakupio lajkova od prošle epizode da bih ovo proširio. Okej, 71 za sada. Okej, ovo je 72, sad ću ja da lajkujem kako bi to bilo dobro. I ajmo mi da sakupimo ove bobice. Okej, odradio sam našu dnevnu rutinu, uskoro stižemo do nekog ostara, 100% moramo da postoji neko ostara, ne može samo ovdje da budemo. Da, moja dnevna rutina mi je otprilike uzela pola dana, tako da se bacimo na posao. A, da, kuća na drvo, šta s tim da radim? Pa za početak bih zapravo mogao prvo da se rešim sa ovim. Onda tek da gledam šta ću tamo da radim. Tako da ja da cepam ova drva. A vi ako niste do sada, subscribeujte se jer uskoro stižemo do 50.000 subscribera. Ja morao sam posećem ovo drvo za drva, a sada idem da spavam u moj... Okej, već vam je jasno da idem da spavam, mislim stvarno ne moram više da nagoveštavam da idem da spavam. Ali idem u Sliptomat 4000, jer je najudobniji krevet u koji sam ja ikad spavao. I ne samo da je najudobniji, nego i najsigurniji zbog novog PVO sistema, naručite još dok može, dok ovo ne porestane. Eh, a sad ovo bih mogao da završim. Okej, već pola sata pokušavam ovo da napravim da izgleda lepo, ali mi ne ide. Da, ovo mi stvarno ne ide za ruku. Možda kad bih ovdje dodao neko prozorče bi lepše izgledalo. Moram ovdje napravim jednu rupu da bih mogu dođi mi od iza. I ja mislim, taman imam za ovo. E, ne, već imam ekstra. E, morat ću da iskoristim ova dva metala što imam da napravim makaze. I da pocepam malo lišće jer ono potrebno je. Je li ja možda neki lepi cvetić? Pa meni se čini da nemam tako. Daj uzet ću i ove saplinge šta da radim. Da, u redu, ovo radim inače. Znači, potrebno mi je ovo i evo, stavit ću ovo ovdje. I nekako... izgleda... ovo je super, ja nisam vidio bolje. Eh, kada bi igrica bila dobra da nam da malo pesak, to je bilo ekstra. Ja pesak nisam vidio ovdje u životu, tako da ću možda morati nešto da uradim. E, tipa ovako i ovdje dodam ovo. Da, izgleda pristojno. Za ne, okej, s ove strane izgleda zapravo ružno. Možda ne bi izgledalo kada bih, ne znam, nešto dodao. Nekako je previše visoko. A kada bih smanjio, ne bi lepo izgledalo. Te, kako izgleda s ove strane? E, zapravo... izgleda super. Na, ne znam prosto šta više da radim. Ajde, ovdje ću samo malo da kopam, pošto usjetio sam se da mogu i odavde da kopam. Okej, čini mi se da sam dobio svinju, a? Da, one svinje... maršu tri! Daje nam dosta ovog grevela, ali stvarno nam nije potrebno. E, da sam barem dobio seljaka zapravo kad se ovo čuje, bilo bi super. Okej, mora dođem do gore za 10 sekundi. Evo me, novi update i šta je ovo? Idemo drat. To idemo u Sliptoma 4000. Okej, ljudi, ja bih rekao da sam ovo... ovo definitivno nisam završio, ali ovdje bih tako iskopao neki prozor, a nemam staklo. Dobro, ja to dostajem, šta je ovo? Kao da je drvo raslo na opački. Pa brate, šta od ovog da pravim? E, zapravo kad bih ovdje napravio jedan prolaz i gore, e, ovo je zapravo ekstra, ovo zapravo ide u moju korist. Ja ne vjerujem da će mi trebati mnogo materijala za ovo, ali ajde ja samo da odradim... da odradim ono što treba, da sakupim materijale. Evo ga, gore sam sad zasadio ovaj sapling i to bi trebalo da bude još veće drvo. I onda ću samo da ga spojim sa svojim ovdje. Okej, ovo je poraslo, ajmo mi ovo da iskopamo i da stavimo ovdje ovo drvo. I sada je mnogo veliko, zapravo je baš veliko. Okej, evo, ovdje sam se malo gore popio i ovdje ću već da krenem nešto da pravim neku platformu. Samo ne znam na šta će ovo da liči, ali nadam se da neće toliko da bude ružno. Ali evo, ovdje već možemo lijepo i da stanemo, ne moramo više ni da čučimo. Evo, ne želim sad da bude nešto ogromna kuća, hoće da bude neka mala kućica. Da, zeznan sam se, ja mislim. Možda zapravo nisam, mogu da ovo, skopam ove čaškove i da odam cobblestone wall. I onda na to... slab, što su dobre ove makarone, ja ne verujem. Stavim ovo ovdje, imam ovdje baklje da stavim i, e da, moram i ovo još da uradim. Okej, mislim, sviđa mi se, nije toliko loše, sad ću vidim od dole kako izgleda. Okej, ovo bi izgledalo lepše. Ih, dosta mi crafting table gore. NE!
Ok, quick reminder da stavim samo ovde dole jednu vodu i idem nazad gore da srušim onaj crafting table. Ok, srušio sam ga i da je ovo lepo da postavim da ne padne. Ok, e sada bi trebalo da izgleda lepše, samo ja da dođem ovde. I zapravo, ne znam šta da mislim. Ok, mislim, pazite ovo, kada bih ovde stavio malo ovog lišća, lepo bi izgledalo. Oh, da li to čujete? Ok, ne čujem ni ja, ali mislim da je to znak da moramo da produžimo ovo ostrvo. Eh, sada, kako da produžimo ostrvo? Pa ja bih to probao sa blokovima, ali sada gde? Ok, napravio sam jedan crafting table, kao mali učili su me da uvijek nosim svoj crafting table sa sobom. Eh, sada, ja bih, ok, drvo je narastilo se. Ja bih krenuo možda odavde da pravim produžetak. To jest ne produžetak ovog ostrva, nego da napravim centar ostrva. I onda ću sa tog centra da napravim, gdje ovo će kao da bude jedna strana tog centra, onda će tamo biti jedna strana, druga i treća. Tako da. Dajde ovo da pocepam i idemo tamo. Mislim da je ovo dovoljno daleko, sad ćemo da krenemo da pravimo taj kao neki centar. 1, 2, 3, 4, 5, ok, treba nam još drvo za ono. I da ljudi, ako nešto zvuči drugačije, to je zato što ovo snimam već drugi dan. Bio sam mnogo nešto umoran, evo, sad sam se razbudio valjda. Nemojte se čuditi šta radim, testiram iz nekog razloga kad pričam osjećam vibracije na nozi. Jer se me pristoni u stolicu, ok, nije bitno, aj samo da nastavim da radim. Ne mogu uveren da stvarno nemam više drva, šta je ovo? Ajde uzet ću ove čestove. Ok, imam drva zapravo. Ok, i to, u tom centru ću kao imati te neke čestove, verovatno. Kao ono, da ti čestovi kao označe neki centar i ono, šta znam. Napišite u komentarima, iako ne možete. Stvarno ne znam ljudi, vi za svaki slučaj napišite komentar da samo proverimo, ne znam, možda ako bude dovoljno komentara će YouTube da skine taj shadow ban šta li je već. Ok, ovdje ću postavim vodu ako padem slučajno. Kad imam ovdje vodu nešto sam mnogo sigurni šta je ovo. A da, to je moja farma. Ok, moram da spavam u moj... Sleep Toma 4000. Ah, ne mogu da verujem kako lepo spavam svaki put kad legnem u moj Sleep Toma 4000. Preporučujem ga svakom detetu do 19. godine i šire. Znam, pogledajte li samo koliko je ovo dugačko što sam pravio. A stvarno nemam razlog. Možda bih time kao obišao cijelo ostrovo koju budem napravio. Kao razumijete, evo sad će tamo da bude drugo neko ostrovo, tamo će bude neko treće, tamo će bude neko četvrto i onda sve to kao, ovo kao da bude neka ograda. Ok, rešio sam se sad ovog ovdje problema i ako nije bio problem iskreno, ali ajde mi sada vidimo da je ovdje sredina tačno. Tačno na ovom bloku je sredina. I šta ćemo mi da uradimo s time? Imam ideju. Koliko drvo ko će ovo cepa. A ok, ja bih ovako kao pravio. E, evo ga, napravio sam, znači kao što vidite, čak se popnem. E, kao što vidite, znači ovdje imamo kao te neke puteve i ovdje ćemo imati prolaz za nešto tu u sredini. To je sa strane, nije u sredini. I onda ti to ide na neko tamo drugo ostrvo i ovaj put vodi na neko tamo i ovo na ono tamo. A ja mislim da sam dovoljno uradio za ovaj video. Ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste ostavite like i komentar da natiramo YouTube, da mi isključi taj shadow ban šta god daje već. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!